Ti si ona što mi treba. Ti ih ne gledaš na časove, pa ne znaš kakvi su. Gubimo ih. Budi pored mene večeras. Budi pored mene večeras. Ko je ovo radio? Ko? Vraća se za minut. Aj, Tadija, moni si lud, jebote, pohapsit će nas. Boli me, bre, kurac. Šta ne svetli, brate? A ruter, brate. Nema neta, matori, gde ćeš da braniš Kosovo kad nemaš Facebook, brate? Tebi stvarno toliko smešno što nas je ludača zaključala. Psihopata je iščupala kabel iz zida, odnala ga sa sobom kući ili ne znam. Breakfast Club, evo te film, kada ih zatvore u školi, kada... A što ćemo da radimo sad? Ništa, to je to, ekskurzija. Jedan. Dva. Tri. Večeras, samo za vas. Čekaj, brate, ti to crtaš bus plus. DJ Mary Shelley. Oj, si ti malo ljubomorna, a? Ma bukvala leopardske pantalonice i misli da je modno. Mreš bre, sektašica jedna, narkoman koga. Zašto bih ja bila ljubomorna? Te trčiš je, bote. Nigde. Jel može to malo tiši? Jesi mi, brate, jel karaš ti nešto, a? Ne znam o čemu pričaš, budalo bolesno. Ako nije niko od nas, što nas je strah od policije? Neka dođu, nismo mi, šta je? Ti ne znaš? Za pola sata, brate. Za pola sata. Cela škola. Realno nisam se ovako nadovala od prvog osnova.